Pa izlazimo iz jednog teškog meča, mislim da smo podbacili u ovoj trećoj utakmici, prve dve jesmo izgubili, ali Javor mnogo bolje izgledao nego u ovu utakmicu sada, da li je, pokušavamo da otkrijemo razloge, bili smo tokom 90 minuta jednom podređenom položaju i jesmo protiv sebe imali jednu ekipu za koju smo znali da posjeduje ekstra brzinu, ekstra kvalitet i sposobni igrači naročito u veznom redu i pokušali da to neutrališemo, međutim mi nismo se dobro negde pripremili za utakmicu, želili smo tri boda, ali smo bili toliko daleko od njih, tako da očigledno te svoje nedostatke koje mi sigurno i znamo da imamo, nismo uspeli ni da prikrijemo, a ni da neke određene kvalitete koje posjeduje ovaj tim pokažemo i došli smo u tu situaciju u kojoj smo došli na toj utakmici. Jer imali smo tri teške utakmice, dolazi nam protivnik možda i u rangu više od pojedinih protiv koga smo, po kvalitetu mislim u rangu više od pojedinih koji smo do sada imali, tako nas čeka još jedna teška utakmica, taj raspored u prva četiri kola. Znali smo da igramo protiv kvalitetnih protivnika, ali smo se nadali da možemo do boda. Ali šta je tu, idemo dalje. Pokušat ćemo utakmicu kod kuće da budemo mnogo bolji nego u subotu, nego protiv Kragujevca i da posle te utakmice ulazimo te tri utakmice direktnih okršaja sa ekipama koje se bore sa nama i da u narednih mjesec dana moramo biti pravi, to je pred nama. Nadam se da ćemo neki svoj cilj ispuniti. Jedan dan nisam bio na treningu pa se tu malo nešto pojavilo, ja iskreno rekao sam na konferenciji posle utakmice, ovde nije samo posao pitanje, ovde se malo radi o emocijama, tako da možda nekad nije dobro previše emocije uključiti ovaj posao, ali Javor je moj klub, to je naš klub i ja sam ovde poštovan i to znam da cenim. I bit ću dok, naravno, osjećam veliku podršku i od uprave, osjećam veliku podršku od ljudi iz Ivanjice koji vole Javor i nisam jednog trenutka razmišljao o tome, a da smo imali razgovore šta i kako dalje, šta menjati, naravno da smo imali, imamo tri poraza i naravno moramo pričati o svemu tome, ali i opet kažem da se ne radi o Javoru i da sam u nekom drugom klubu, verovatno bi razmišljao o tome, ne sada, nego pre mesec dana kad smo ušli u najveće probleme. Ovo sada je samo posledica nekih stvari koje su se odrabile pre mesec dana, ali sam ja potpuno svestan toga da Javor se izdržava od prodaje igrača, od transfera igrača i da svakom treneru nije lako kada igrači odlaze iz Javora. U Javoru se teško stvaraju, igrači mora prođe jedan period, a lako odlaze, tako da se susrećemo svi sa tim problema, pa ja i opet kažem, borba do samog kraja. Mi svi iz Ivanjice, svi Javorci, igrači, uprava, svi smo zajedno i pokušavamo da ono što smo, mislim, na svakoj konferenciji sam najavljivao borbu za opstanak i mi smo potpuno realni, svesni, znali smo od početka ćemo se boriti za opstanak. Zbog čega? Zbog toga što protiv sebe imamo konkurente koji su u mnogim stvarima moćni od nas, da ne ulazimo u finansijske, u budžete, u sisteme koji ih prate, u velike gradove. Mi uspevamo se borimo sa njima ne sada, nego već 20-30 godina. To je jedan kvalitet Javora. Ja sam ubeđen da ćemo se izboriti kao što smo se izborili i prošle godine kada smo zadnje kolo ostali u ligi.